Evo nas u parku Koržaničke stanice, ono što ste obećali da će u još jednom parku zasijati svetiljke, evo pre nekih pola sata ste i ispunili. Jeste, jeste. Namera nam je bila da sredimo ovaj park. Tu nameru smo imali i ranijih godina, ali nekako nismo stizali. Ove godine smo želeli da taj park sredimo, ne ovako kako je sada, već smo da uradimo neku stazu, da postavimo neku klupu. Kad smo krenuli u sve to, onda nam je bilo žao, da kažem, da Ajdeš to ne, ovo, ajdeš ovo. da to ne izgleda baš lepo. I onda smo u pokušaju da, u želji da prekopiramo park, ali otprilike bi to trebalo tako da izgleda, sa istim onim klupama koje bismo trebali, zavisno sad od ovih dobavljača, ali ja mislim da bi utorak već trebalo da krenemo sa postavljanjem i klupa i kanti za smeće. Postavili smo i rasvetu. Nekako sam se plašio da nije mali broj svetiljki, da ne bude mračno, a sada vidim da je Ne, baš čak je dobro. i previše svetla. Imamo i podzemnu vodovodnu mrežu, dakle doveli smo do ovde vodu, imamo tri šahte iz kojih ćemo sve ovo zalivati. Dakle, ideja je da ovaj park ima stalno zelenu boju, odnosno da trava ima stalno zelenu boju. Do sad to nije bilo, nije se zalivalo. Dakle, potpuni tretman, prva grupa, kako mi imamo rangirano nekako parkove, će biti i ovaj park kao i park na Kaleu. Vidio sam tu Tu je postavlja za škola, klupu. tu su ljudi, ovde preko puta je hotel, mislim da i ovaj prostor zavređuje malo da, eto, Klupe da se ulepši. postavljate takođe. Da, kažem, verovatno će to biti utorak. Da. O tome ćemo da izvestimo, normalno ja ću obavestiti vas, ovi građane, zavisno od podizvođača koji nam nešto to rade, ali mislim da će utorak već krenuti. Normalno, potrebno je da sada ovde malo, posle svih ovih radova, da sklonimo malo ovu zemlju, šut i to što Pa se dobro, to su radnici ovde distribucije što se ostavili u ovom ovako. trenutku vidi. To ćemo svakako ponedeljak, utorak uraditi sve. I onda na proleće, pošto smo sada na kraju vegetacije, na proleće ide postavljanje sadnja trave, dakle sređivanje ovih zemljanih površina, navoz humusa, ravnanje i sadnja Sveća, trave, sadnja trave. dosta cveća, možda još neko stablo tu u ovim krugovima, još neko doterivanje, verovatno berberis kao živa ograda Da, prema da. ulici, i tako ti neki detalji koji ostaju za proleće. Koliko košta ovo zadovoljstvo? Pa ja u ovom trenutku ne znam tačno, ali sigurno negde preko milion dinara, možda 1.200.000, samo nam je rasveta tih šest, svetiljke su 420.000, tu su podzemni kablovi, tu su ankeri, stope, betoniranja, 12 klupa, po nekih Radni časovi, boga mi, vaših 24.000 radnika. dinara valjda. Dobro, to nećemo računati u cenu, oni su Dobro. nažalost za to primili malu platu, ali to nećemo računati u trošak. Ima tu dosta cementa, dosta betona na izradi ovih Da. ploča. I tako, valjda će opština jedan deo prihvatiti da plati, a ono ostalo je naše. Ono što mi je palo na um dok ste razgovarali, tamo kod parka na Kaleu je jedna kapija Pirota. Tu se ulazi, Da, ovde sad ovo bi ispada trebalo da druga, bude da, druga da, kapija, tako da je železnički saobraćaj je. Tako malo je. življi, ali dakle, na dva ulaza u Pirot imaćemo dva Imamo lepe predivne parkove. prostore. Pa dobro, ovde je i hotel, tako da tu Da. ipak dolaze ljudi, dolaze stranci, dole je Tigar, Ma industrijska prolazi četvrta. veliki broj ljudi, tu su i Francuzi. Zašto da ovaj deo ne bude lepši nego što je bio? Vidjet ćemo sad koliko će to biti lepo, to će ceniti neki drugi, ali sigurno je lepše nego što je bilo do sada. Makar je svetli, ako ništa Gospodine drugo. Toliću, želim vam prijatno večer, još jedno pobedničko večer. Hvala i Osećate se vama. tako?